Poštovani gledajući, dobroveče. Prvo četvrtfinale u 130. ciklusu je pred vama i prvi četvrtfinalni par. Oni su Vukašin Janjić i Darko Belušević. Njih dvojicu ste upoznali u kvalifikacijama za ovaj nivo takmičenja, ali podsjetit ću vas. Vukašin je profesor istorije, živi i radi ovde u Beogradu, ima svoj bend. Dakle, bavi se i muzikom. Dobroveče, Vukašine. Dobroveče. Evo vas u nastavku takmičenja u ovom ciklusu, pa dobro je. Oto je taj osmeh. Tako je, da. Zadovoljan sam u četvrtfinalu, sam dalje šta uradim, super. Ovo je sad dolazi ovaj deo kada je igra. Prošli smo ovaj deo kada su bile kvalifikacije, kada je bila trema, sad možemo da uživamo. I može da se kaže da je ovo druga stepenica koju bi trebalo da preskočite. Rekli bih da je to nekako logičan sled. Dobro. Neka bude uspešno. Što se odnosi i na Darka? Darko po struci je turistički vodič, ali se bavi pticama, bavi se papagajima. Otkud to? Pa, od ovog gajim ljubav prema papagajima. Bavio sam se, da kažem, amaterski od uvek sa pticama, bilo kojim. Papagaje zadnjih par godina ozbiljnije malo. Spojio sam se sa devojkom koja se bavi istim poslom i gaji isto ljubav. Sad smo sve drugo ostavili, bavimo se samo pticama. I koliko ptice imate? Pa, stotine. Koja je najveća ptica koju imate? Najveća je plavo-žutara. Koliko je ona? Ona ima preko metar. Preko metar? Da. Au, to je prilično zahtevno, jel? Pa, zahtevno, ali kad volite nešto, onda ništa nije teško. A, da znate da je tako, dobro. Darko, sigurno da je bio značajan broj poena koji vas je doveo do četvrtfinala. Želimo da bude uspešno, jel tako? Hvala vam. Naravno što se odnosi i na Vukašina. Počinjemo sada naš takmičarski deo, odnosno takmičarski deo u našem kvizu, jer čekamo prvu igru, to je slagalicu. Vukašin će odabrati prva slova. Pogledajte. Stop, stop, stop. C-O. Stop, stop, stop. R-A. Stop, stop, stop. K-A. V-I. Stop. J-E. I stop. N-Z. Vreme. Vukašin, izvolite, počinjem od vas. Devet. Devet slova u prvoj reči, o vaše, Darko? Sedam. Da čujemo kako glas reči. Razvijeno. Vaše? Vakcine. Prihvatamo reč razvijeno, Vukašinovu reč, a naša je konverzacija i sadrži maksimalnih 12 slova. Da vidimo šta će drugi deo slagalice doneti našim četvrtfinalistima. Sada će Darko odabrati slova. Stop, stop. Na i... Stop, stop. S-I, F-A, N-K, I-S, N-J. Vreme. U prvoj reči je bilo 7 slova, u drugoj, Darko? Samo 5. Ovoga puta manje, kako je kod vas pokaženo? 11. Sada više, jel? Izvolite. Finansijski. Vaše? Niski.
Finansijski je i naša reč. Idemo dalje. Na početku smo druge igre, odnosno igre Moj broj koju počinje Vukašin. Stop. Vukašinov broj je 934 i tokom računanja koristit će osnovne računske operacije i brojeve 3, 1, 8, 9, 15, 100. Vreme? Moramo da sačekamo... Može Vukašin? E, odlično. Onda prekidamo vreme. I slušamo vas. Izvolite. Ovako, 8 puta 100 plus 9 puta 15 minus 1. To je to. Evo i našeg postupka. U zagradi 100 minus 15, zatvorena zagrada puta u drugoj 8 plus 3 minus 1. Drugi broj će odabrati Darko i da vidimo koji će to broj biti. Stop. 793, a ostali brojevi su 74, 76, 15, 75. Vreme. Darko, da li sad imate tačan broj? Ne? Ne, 799. A vi, Vukašine? Mislim da imam 700... Samo sekundu. Morate da kažete. 700, da. 790. 790, taj broj ste prijavili. Dobro. Izvolite, vi ste bliži. Otvorena zagrada, 15 minus 4. Zatvorena zagrada puta 75... Minus 7 puta 6 plus 7. Da, to jeste broj koji ste prijavili. A evo i postupka za broj 793. Otvorena zagrada, 75 minus. U drugoj zagradi 7 plus 7. Zatvorene obe zagrade puta. I u novoj zagradi 15 plus 4 minus 6. A sada počinjemo treću igru. Igru korak po korak i to na ovaj način. Naslov je filma Žike Mitrovića iz 1962. godine. Daj. Ćete vi pokušati, ne? Dobro. Može imati veze s vatrom. Možda Grčka. Ne. Dalje. Može imati veze s porezom. Kažem šta kažete. Dalje, a vi? Dalje. Darko kaže isto, dobro. Može biti konačni. Možda sud? Ne. Obračun možda. Obračun, tako je. Ovo su preostala tri koraka. Može se odvijeti u kazino kabareu, sinonimi su mu okršaj i sukob. Čuven je bio onaj kod OK Korala. Vatreni obračun, zato je to, može imati veze s vatrom, odnosno zato smo tako definisali drugi korak. Obračun poreza, konačni obračun. Obračun u kazino kabareu je poslednji film Dragomira Bojanića Gidre. Dobro, prvih 15 poena. Da vidimo šta će biti u nastavku. Deo imena Srpske banje. Niš. Ne. Soko. Evo drugog. Može se odnositi na naslov. Ne pada mi ništa na pamet. A vama, Vukašina? Dalje. Dobro. Kod njegoš ima veze s mukom i srcem.
Dobro. Dalje. Prisutan je u mitologiji i stripu. Darko? Dalje. Dobro, još uvijek ništa. Šta vi kažete, Vukašina? Možda atom. Ne. Kod Ljermontova je to pečorin. Dalje. Junak. Junak, tako je. Preostala dva koraka su ova. Na Avali ima spomenik i sinonim mu je heroj. Junaković banja kod Apatina, to je prvi korak. Naslovni junak, zatim tu su oni Njegoševi stihovi U dobro je lako dobar biti, Na muci se poznaju junaci i Boj ne bije svjetlo oružje, već boj bije srca u junaka. Mitološki junak i strip junak, Pečorin je naslovni junak romana Mihajla Ljermontova, junak našeg doba, a Na Avali je spomenik neznanom junaku. Evo igre skočko i prve kombinacije koje će nam dati Vukašin. Tri skočka treba. Jedan pogođen. Skočko i tri pika. Dva pogođena, jedan na dobro mesto. Herc, skočko, pik, herc. Tri pogođena i dalje jedan na dobro mesto. Herc, pik, skočko, karo. Odlično, svi su tu, ovo je tačna kombinacija i evo, pridružili smo novih 15 poena na vašem rezultatu. Darko, kako počinjete da vidimo? Dva skočka, dva trefa. Dva pogođena, od kojih je jedan na dobrom mestu. Četiri skočka. Treća kombinacija, glasi? Tref, pik, pik, tref. Dva pogođena? Tref, karo, karo, tref. I dalje dva pogođena. Tref, zvezda, zvezda, tref. Da vidimo da li su to ta dva simbola, ali još jedan. Dva trefa, zvezda, tref. Ne, nedostaje jedan simbol za tačnu kombinaciju. Vukašine, šta vi kažete? Tref, herc, zvezda, tref. Jeste, tako glasi tačna kombinacija. Idemo dalje. Sada počinjemo spojnice i evo što je potrebno da Vukašin uradi, da poveže imena i prezimena poznatih naučnika pre 20. veka. Matematičar Leonard. Euler. Astronom Galileo. Galilei. Matematičar Augustin Louis. Cauchy. Astronom Tycho. Brahe. Fizičar Michael. Faraday. Astronom Edmund. Halley. Matematičar Blaise. Pascal. Astronom Nikola. Kopernik. Matematičar Karl Friedrich. Gauss. I prirodnik Charles. Darwin. To je to, odlično, svi su tu. Neko ovako bude u vašem delu igre. Bilo bi dobro? Bilo bi. Ajde vidjet ćemo, potrebno da povežete aktuelne svetske monarhe do aprila 2020. godine s njihovim državama. Kralj Filipe VI. Španija. Knez Albert II. Monako. Kralj Rama X. Naprimer, Tajland. Kralj Harald V. Norveška. Car Naruhito. Japan. Kralj Tupou VI. Brunej. Veliki vojvoda Henri. Luksemburg. Kralj Mswati III. Svaziland. Papa Franja. Vatikan. I sultan Hasan al-Bolkijah. Brune. Dobro, tako je. Prosto je ovaj jedan, to ćete vi. Dakle, kralj Tupou VI. Tonga. On je vladalac Tonge. Tako, idemo dalje. Ovim pitanjem počinjemo večerašnje izdanje igre Ko zna zna. Koja pevačica je u seriji Ljubav na seoski način otpevala pesmu Šta će mi život, poznatu i kao Noćas mi srce pati? Brži je Darko. Lepa Lukić. Vi kažete šta, Vukašine? Anka Paldu. Silvana Armenulić. Evo drugog. Na koji zaliv Indijskog okeana izlazi država Bangladeš? Vukašine? Na Bengalski. Tako je. Da vidimo kako glasi treće pitanje.
koji dobitnik Ninove nagrade je napisao scenariju za domaći film Boomerang iz 2001. godine? Lukašine? Mislim Basara. Jeste, to je Svetislav Basara. Ovo četvrto pitanje, pogledajte. Koje rečno slovo K se uobičajeno koristi za medicinski problem hernije? Da vidimo ko je brži. Brži je Vukašin. Kilo. Tako je. Nastavljamo ovim pitanjem. U kom srpskom gradu je sedište kompanije Metalac, osnovane 1959. godine? Brži je Vukašin. Gornji Milanovac. Odlično. Evo i novog, šestog po redu. Koje prezime su delili kolumbijski futbaler Andres, stradao nakon autogola, i njegov sunarodnik, narkobos Pablo? I dalje je brži Vukašin. Escobar. Tako je. Ovako glasi sedmo pitanje. Pod kojim akronimom je poznat Beogradski internacionalni teatarski festival? Darko? Bitev. Tako je. Disneyev junak Šilja je antropomorfni mačak, pas ili konj? Vukašine, to je? Pas. Tako je. Da vidimo pretposlednje. Koji vojskovođa je pobedio Rimljane u bitkama kod Kane i Trazimenskog jezera da bi konačni poraz doživeo kod Zame? Šta kažete, Vukašine? Hanibal. Tako je. I evo posljednjih pitanja za večeras. Koje sportsko društvo s Beogradskog Crvenog krsta 2020. godine proslavlja 100-godišnjicu osnivanja? Izvolite, Vukašine, vi. Radnički. To je to. Vukašin će odrediti početak prve asocijacije. Koje će to polje biti? A1. Da vidimo šta je tu. Pojem ekonomija. Politika. Ne, Darko, vi. A4. Amfiteatar. Dalje. B3. Teren. Pod A, fakultet. Tako je. Pod B? Pod B, rad. Ne. B2. Pošta. Dalje. B4. Kadrovska. Služba. Pod B. Tako je. Konačno je. Dekan. Ne. G1. Policija. Konačno student možda. Ne. G2. Gužva. Saobraćaj pod G. Tako je, konačno je. Bezbednost. Upravo tako, odlično. I rešenje kolone V je savet. Poštanska služba i terenska služba, na to smo mislili u koloni B. Kućni savet, institucije, savet Evrope i Evropski savet, savet roditelja i krunski savet, sve to se odnosi na kolonu V. A kada je reč o koloni G, saobraćajna policija, ministar saobraćaja i saobraćajni znak. Zašto bezbednost? Fakultet bezbednosti je deo Beogradskog univerziteta, postoji služba bezbednosti, savet bezbednosti u Ujedinjenim nacijama i zakon o bezbednosti saobraćaja. Izvolite, Darko, odredite početak druge asocijacije. B4. Opera. Sidney. Ne, Vukašine, vi? B3. Šampion. Prvak. I konačna? Dalje. Dobro, idemo dalje. A4. Slike. Galerija. Ne. A3. Otvaranje. Šta kažete sada? Dalje. Dobro, idemo dalje. A1. Psi. Izložba. Tako je. Izložba, prvak. Pokušajte, ne? Dobro, Vukašine, vi. V3. Vreme. Sat. Ne. V4. Dete. Pobednik, konačno možda. Ne. V2. Neviđeno. Brak. Pod V. Izvolite, Darkovi. G4. Hladni. V. Čudo. V je čudo, tako je. Konačno je. G. Rat možda. I G je rat, a konačno glasi kako? Dalje. Svet. Svet, tako je, tako je, tako je. Manifestacija, svetska izložba, prvak sveta, svetsko čudo i prvi i drugi svetski rat.
Vukašin Janjić je pobedio u ovom prvom četvrtfinalnom susretu. Pogledajte, osvojio 211 poena, dok je Darko Belušević sakupio 52 poena. Odlično. 211 poena nedvosmisleno govore o tome kakva je bila partija. Pa da. Prevazišao sam sopstveno očekivanje i nadanja. Opa, lepo. Svaki put nisam očekivao da će ovoliko da bude, zaista. Opa, lepo, lepo. Boga mi, baš lepo. Darko, moglo je bolje. Sigurno da je u četvrtfinalu moglo više od 52 poena. Bio sam u sličnoj situaciji u prethodnoj rundi, pa nadam se čudu. Nije nemoguće. A, dobro, dobro. Vidjet ćemo onda šta će doneti sutrašnja TV slagalica. Idemo ka tome, poštovani gledalci, jer novi susret Vukašina i Darka biće na prvom programu Radio Televizije Srbije sa početkom u 19 časova. Prema tome budite uz vašu TV slagalicu. Svako dobro vam želim.